I evo dok putujem, otpevat ću vam deo moje nove pesme koja treba uskoro da izađe. Opet taj osmeh tvoj, ideš u nove daljine i kao dete tražiš blagoslov moj i držiš kofere spremne, naravno, moja ljubavi. Raširi nežna krila i prvim vetrom zajedri. Leti sada, leptiru moj, ceo je svet opet tvoj, a ja ću ovde ostati da izdržim po navici. I nemoj ništa brinuti, nikad te neću suditi, jer i kad lutaš, lutaš iz ljubavi. Jer i kad lutaš, lutaš iz ljubavi.